počinje na ovoj zujalica. Sada će Lena da proba malo kolača. Ona je ekspert što se tiče slatkiša. Ako ih se bude svidalo, to znači da nema mnogo velike razlike od onih kupovnih, s tim što su ovi mnogo zdravije. Super su! Vi pravite samo zdravu hranu. Pravimo samo zdravu hranu. Ta hrana ne samo što je zdrava, gde se trudimo da koristimo što više organskih namirnica koje nudimo svojim mušterijama, već mi tu hranu i ne obrađujemo termički, znači ona je sirova i zadržava tako sve minerale i vitamine i zato je dobra za jelo. Vi pravite sirovu hranu, šta je to? Kada pripremamo sirovu hranu, tu nema kuvanja, nema pečenja, nema prženja, nego se ta hrana konzumira onakva kakva jeste. Šta sve može da se napravi, a da bude sirovo i ukusno? Pa praktično može sve da se napravi. Imamo sokove, imamo smutije, imamo salate, imamo neke obroke, imamo slatkiše, torte, kolače. Znači sve to što pripremamo, pripremamo u stvari od namirnica koje su sirove. Zašto je sirova hrana zdrava? Sirova hrana je hrana koja se uzima u tom nekom svom izvornom obliku. Znači, mi koristimo voće, povrće, različite neke semenke, hladno ceđena ulja. I sva ta hrana, pošto se termički ne obrađuje, tačnije ta hrana se ne kuva i ne peče se, i ne dinsta se ili ne prži se, ona zadržava sve svoje neke hranljive i dobre materije, kao što su vitamini, minerali, onda neka vlakna, koji se uništavaju upravo tom termičkom obradom. Zato je sirova hrana ne samo što je ukusna, nego je vrlo zdrava. Možemo li zajedno da napravimo jedan smuti? Hajde da napravimo sada jedan žuti smuti. Mi ovaj smuti ovde kod nas zovemo tropska vrelina i on sadrži pomoranđe. Znamo zašto su dobre pomoranđe, ima puno vitamina C koji nas čuva od nekih različitih prehlada, bolesti. Onda imamo jednu bananu, to je jedna voćka koja je puna nekih isto dobrih vitamina i minerala, vitamina K, ima puno nekih lepih stvari koje su zdrave i ukusne. Ćemo ljuštiti bananu, ovdje da nam bude spremna. Inači kad god se, na primjer, igramo, kad pojedemo jednu bananu dobijemo opet na neki nalet energije, tako da je super jesti bananu, pogotovo ako se trošimo. I ovdje nam je ananas, on također sadrži dosta vitamina C i nekih vitamina i minerala koji nas štite od nekih slobodnih radikala, to su neke čestice koje vole ovako da nas napadaju, a ananas nas upravo štiti od toga. E, sad ćemo ovako da napravimo taj jedan smuti, da iseckamo pomoranđu i da to sve ubacimo u blender. Za razliku od soka, kada cedimo voće ili povrće, kada pravimo smuti, mi u stvari voće ili povrće blendiramo, pravimo u stvari jedan kašasti sok. E, sad kad smo ovako sve sitno iseckali, ubacit ćemo sve to u blender. Da li deca treba da jedu sirovu hranu? Da, deca treba da jedu sirovu hranu. Što više sirove hrane deca jedu, ona rastu brže i bolje. I evo, napravili smo jedan žuti smuti koji je pun vitamina i minerala. Ukusan, slobodno probajte, pa mi recite da li vam se dopade. Možemo saznati iz ovih knjiga? Iz ovih knjiga možemo saznati mnogo o svetu koji nas okružuje.
Recimo, u knjizi Sunce, vetar i kiša dobijemo brojne odgovore na pitanja. Šta je to vreme, šta radi sunce, kada se javlja duga, zatim iz knjige idemo u grad, saznajemo gde staje autobus, šta se sve to događa u tom velikom gradu, zatim čega ima na pijaci, ko je sve u gradu, zatim šta kupujemo u pojedinim prodavnicama i kako se one zovu. Zatim u knjizi Kad padne mrak dobijemo odgovor na pitanje kad počinje noć, kada i kako idemo na spavanje, zašto uopšte spavamo. U knjizi koju drži Vida, mogu da uzmem, Oblici i suprotnosti, saznajemo recimo šta je veliko, a šta je malo, saznajemo šta sve možeš da otvoriš, šta sve možeš da zatvoriš, šta je gore, šta je dole. Dakle, saznajemo neke osnovne pojmove o svetu koji nas okružuje, koji je maloj deci potpuno nepoznat. Mi već znamo mnogo toga, ali mala deca kako rastu i saznavaju stvari oko sebe, treba im pomoć i treba neko da im objasni, da ih uputi, da im pokaže. A ove knjige iz edicije Moj svet zaista zadovoljavaju potrebu mališana, jer su pre svega fantastično ilustrovane, jer nema mnogo teksta, jer imamo otkrivalice, razne otkrivalice koje bude maštu dece, ali na neki način ih podstiču da se igraju, a kroz igru, kao što znamo, sve se mnogo bolje uči i shvata. Deca stalno nešto pitaju. Da, naši drugari, mali drugari, stalno imaju pitanja. Deca su radoznala i uvek ih zanima kakav je to svet koji ih okružuje. Oni imaju pitanja na koja odrasli najčešće nemaju odgovor i zato knjige poput ovih mogu mnogo da pomognu. Mogu da pomognu roditeljima da budu pripremljeni, ali mogu da pomognu i mališanima, jer kad počnu da čitaju i da prepoznaju slova, isto tako mogu i sami da nađu neke odgovore na pitanje. Dakle, dečje pitanja su najteža, ali kada postavi recimo neko pitanje zašto moram da spavam, ne spavam i se, ova knjiga će u slici i reči dati odgovor na to pitanje, a učinit će i da bude zabavno, zato što možemo da okrenemo i da vidimo da se naša, da je naša drugarica zaspala za večerom zato što je večera kasnila i zato sada mora da spava u stolici. Zašto mi moramo da spavamo? Pa da, znala sam da ćeš to da me pitaš. Moramo da spavamo da bismo porasli, da bismo se odmorili. A evo šta kaže ova knjiga, zašto moramo da spavamo. Tokom dana deca su potpuno budna, jurcaju naokolo i igraju se sa drugarima. Ali uveče već počinješ da zevaš i da trljaš oči. Jedva možeš da izdržiš taj umor. Svaki čovek ima svoj unutrašnji časovnik zbog kog se redovno umara. Postoje ljudi koji rano ustaju i oni koji vole dugo da spavaju. Ti koju grupu spadaš? Da li voliš dugo da spavaš ili se budiš rano? Pa, nekad rano, a nekad... Nekad malo duže spavaš. Pa, to je normalno. Međutim, samo ako dovoljno spavamo, idućeg jutra smo odmorni i zadovoljni. U snu se odmaraš i oporavljaš, a i rasteš, u snu ponekad i sanjaš. Tada ti kroz glavu prolaze mnoge slike, mogu da budu lepe, ali ponekad su i strašne. Možeš da ih se setiš samo ako se probudiš usred sna koji sanjaš. Eto, to je recimo odgovor na pitanje zašto moram da spavam, ali smo saznali da noću dok spavamo nekad i sanjamo, da imamo nekad lepe, nekad ružne snove i da možemo da ih se setimo samo ako se probudimo usred sna. Pešačka zona. Čitam. Da ne bismo stalno morali da pazimo na kola, mnogim trgovačkim ulicama automobili ne smeju da prolaze. Čak i biciklisti moraju da siđu s bicikla i da ga guraju. U takvoj pešačkoj zoni ljudi mogu prijatno da prošetaju ili da sede u kafićima. Šta se događa kad je nevreme? Kad je nevreme, onda grmi i mračno je i strašno i pada kiša. No da vidimo šta kaže zapravo ova naša knjiga, Sunce, vetar i kiša, da vidimo koje objašnjenje možemo naći na pitanje šta se događa kad je nevreme. Evo, doćete da vidite.
Napolju strašno izgleda, tamni oblaci se gomilaju, sprema se nevreme. Na nebu sevaju munje, za njima sledi i glasna grmljavina. Za trenutak je nestalo i svetla. Šta se to dešava? Baš je dobro što su svi kod kuće. Po nevremenu je bolje da ne izlaziš napolje. Kome su namenjene ove knjige? Knjige iz edicije Moj svet namenjene su našim malim drugarima koji imaju dve i više godina zato što objašnjavaju osnovne pojmove o svetu, o onome što nam se događa tokom dana, o onome što srećemo tokom dana i zapravo sadrže one osnovne pojmove koje moramo da naučimo da bismo mogli lepo i uspešno da krenemo dalje u život. Ove knjige su izuzetno kvalitetno rađene, to je isto jako bitno kada govorimo o knjigama za malu decu. Znači imamo tvrde korice, imamo jako dobar ovaj povez, imamo razne zanimljivosti koje se kriju u ovoj knjizi, vidiš kao ove otkrivalice. Imamo sjajne ilustracije, a nemamo mnogo teksta. Kada su deca mala, onda ih ne treba opterećivati sa mnogo teksta, nego je dobro da ima mnogo slika i da tekst prati ono što možemo da vidimo na slikama. Ono što ove knjige zaista čini posebnima jeste upravo taj edukativni karakter. Učimo mnogo, a zabavljamo se pritom. Dakle, knjige su negde namenjene našim malim drugarima od 2 do 4 ili više godina, bilo da im čitaju bake, deke, stariji rođaci, braća, sestre, bilo da već kad nauče prvo slovo mogu i sami da se upoznaju sa ovim knjigama i da uče o važnim pojmovima koje nikako ne smemo da preskočimo. Dakle, ako su roditelji tražili prave knjige za svoju decu da im pomognu da upoznaju svet koji ih okružuje, knjige iz edicije Moj svet, Sunce, vetar i kiša, oblici i suprotnosti, Idemo u grad i kad padne mrak, će im fantastično pomoći u tome. Hvala, Tanja. Čekaj da te pitam još nešto, si li ti čula za noć knjige? Ne. E, onda moraš da dođeš u petak, 17. juna, kada će se održati 14. regionalna manifestacija Noć knjige. Tu se družimo sa našim čitaocima od 17 sati, pa sve do ponoći. Moraš da poraniš, zato što ti moraš ranije u krevet, ali već oko 5 sati važe fantastični popusti i to je prilika da sve ove knjige za decu koje imamo budu dostupne po mnogo, mnogo, mnogo nižim cenama i ono što je takođe jako lepo jeste i mogućnost da upoznaš neke od svojih omiljenih pisaca za decu, na primer Ljubomir Rašumović će biti u nekoj od knjižara ili Uroš Petrović koga deca mnogo vole ili bilo ko od pisaca koji se pojavljaju u Zujalici svakog petka. Dakle, u petak 17. juna ja te čekam ovde da zajedno prošetamo kroz noć knjige, baš? Da. Dogovor. Hvala. Hvala tebi. Nina, koja je tvoja omiljena životinja? Ja obožavam pse. Znaš da imam kucu radu? Da, zato smo i došli na reviju pasa. Naši drugari će biti oduševljeni jer će videti koje sve rase pasa postoje, šta oni umeju da rade i koliko su slatki i umeju. A takmiče će se i u raznim zabavnim kategorijama. Ajde, ko je još ostao, da te uđe, čekajte mi se zvoni. Sada bi ja mogao da ga vidim.
često bi išlo mi u prihode. Francuski bodo na drugom mjestu. I prvo mjesto, kategorija špinaca, američki stator s gitarijom. Tako je ovdje vaše mjesto. Kako se bližio dan završne školske priredbe, osjećao sam da mi se ona knedla lagano vraća i da mi steže grlo. Iako sam strepeo, pravio sam se kao da je sve u najboljem redu i da će se otac sigurno pojaviti na priredbi. Zec iz šešira je knjiga o emotivnom sazrevanju, porodici, prijateljstvu, odrastanju. Dobar dan, Vesna. Zdravo, Mina. Zašto ste odlučili da napišete baš ovakvu knjigu? Pa ja mislim da je period sazrevanja svakog od nas jako težak i jako važan u životu i trebalo je zapravo razotkriti šta se sve to krije, kakvi događaji utiču na formiranje ličnosti, na formiranje stavova i otkrivanje sebe. Zašto knjiga nosi naziv Zec iz šešira? Pa zato što je to knjiga, rekla si, sama o porodici. Jedna je ovo malo neobična porodica. Tu je deda slavni mađioničar, otac ide njegovim stopama, majka otvara jednu radnju mađioničarskih rekvizita na ovom bulevaru, a dečak Sredo je glavni junak koji celu priču priča u prvom licu. On pokušava da nauči mađioničarsku veštinu, ali mu ne uspeva i onda ga deda naziva Dedin Dudok. Dva dana oči priredbe, Bule dolazi veseo. Imam ideju, kaže teatralno. Ništa ne brini, sinko, pretvorit ću se u tvog oca i odglumiti ceo nastup s tobom. Jeste da neću biti baš tako sjajan kao on, ali zar će oni musavi, buljičavi, mamlazi to uopšte primetiti? Možete li nam otkriti o čemu se radi u ovoj knjizi? Pa upravo to, znači otvara se jedna mađioničarska radnja, dečak pokušava da nauči mađioničarstvo, zapravo da se bavi tom veštinom, a onda njemu se dešavaju razne stvari, vrlo neke su čak i tragične, neke su lepe. On zapravo dok u tom procesu sazrevanja i otkrivanja sebe, prvo doživi dedinu smrt. Zatim doživi bračnim brodolom njegovih roditelja, ne može da oprosti ocu što ih je napustio. Zatim, to je saobraćajna nesreća koju on doživi, jedva se oporavi. Onda je tu prva ljubav, ljubomora, prijateljstvo s jednim poznatim glumcem. Znači, puno događaja se njemu desi i on u suštini, kroz sve to kad prođe, kad otvori širom oči, on stane na svoje noge i pronađe sebe. Neću se ljutiti ako se otac sutra da ne pojavi. To će samo značiti da je zbog nečeg sprečen. Sigurno bi došao, znam da bi došao. A najviše sam verovao da će se sve dogoditi kao u poslednjem docrtanom kvadratu stripa, jer je to zapisano negde gore, kako me je učio deda. Zašto dečak toliko želi da sa svojim ocem nastupa na školskih predstavi? Zato, to je završna priredba osmog razreda, gde on ima čak neki govor, svečani govor, a obećao je on to davno, jednom ga je otac već izneverio i sad mu je jako stalo da dođe, da ne misle o njemu i dalje, da je lažao, jer jedno vreme on priča kako su oni porodica koja potiče iz od Hudinija, čuvenog mađioničara i prosto je, ako ga sad iznevri, on ne bi mogao nikada mu to oprosti. I to je cel, tako počinje roman, iščekivanje da li će otac doći ili neće. Kome će po vama ova knjiga biti najzanimljivija?
Pa ja mislim deci od 10 do 12 godina, zapravo tim nižim razredima osnovne škole. Da li dečak na kraju uspeva da okupi svoju porodicu? Pa on se nada da će se otac vratiti, to je ostalo otvoreno na kraju. Otac se pojavljuje na toj priredbi i on je presrećan i sve mu je oprostio zato što je on njegov otac najveći mađioničar ili veliki mađioničar. Nada se da će se njihov zajednički život nastaviti, ali to je ostalo otvoreno pitanje. Šta ste hteli da poručite ovom knjigom? Da u životu doživljavamo razne stvari, najteže mladima, zapravo dečacima i devojčicama koje odrastaju, ali da se u suštini treba boriti, treba gledati svet raširenih očiju, znači sve ono što se dešava, to je prosto nešto sa čim možemo da se nosimo, jer on se zaista nosio sa mnogim stvarima teškim i lepim, i da verujemo u sebe i da pronađemo svoj put, da otkrijemo ko smo mi, čime želimo da se bavimo. Kada sam zalopio kapiju, vetar je zašumeo u krošnji starog orha pred kućom. Dobro, de, neću te poseći, samo ću ti malo potkresati grane. Zašto se buniš, hoću da te doteram, starina moja, rekoh naglas, a vetar opet zašumi u krošnji. Tog trenutka sam poverovao da me zaista razumeo i da mi šalje pozdrav i lepe želje za uspeh priredbe. Životinja. Ovo u kavezu su kondori. Oni su gospodari neba. Gde oni žive? One žive u Južnoj Americi, u Andima. Znači visoko, visoko, preko 3 do 5 hiljada nadmorske visine, tako da u visokim planinama u Južnoj Americi. Čime se hrane? Oni su mesojedi, odnosno lešinari. Znači, oni jedu uginule životinje, tako da oni su i higijeničari planinskog dela. Znači, sve one životinje, i divlje i domaće životinje, imate onako ako se nađu na toj visini, oni to otklone, znači oni to pojedu, tako da, da se ne širi neka zarada. Oni su higijeničari onoga planinskog predela. Da li su oni ugrožena vrsta? Oni su jako ugrožena vrsta, kao i sve ptice grabljivice, pošto oni kad se pare, odnosno kad mužjak nađe ženku, ta veza je doživotna. Znači ako ženka slučajno ugine, onda više ne bira drugu ženku. Znači taj takoveći brak je doživotna. Koliko im je raspon krila? Kao što vidiš, oni su baš velike ptice i kad lete, oni su gospodari neba, što sam malo pre spominjao, znači oni imaju raspon krila oko 3 metra. Tako da oni kad ih vidimo, oni su fascinantne ptice i lete i na velikim visinama. A ovdje, nažalost, ovdje kod nas su zatvoreni, ali mi se trudimo da koliko toliko da im obezbedimo relativno optimalne uslove. Koliko brzo mogu da lete? Oni nisu poznati kao brzi letači. Brzi letači su laste, sokolovi. Oni su više jedriličari. Znači, ono što sam spomenjao, da imaju raspon krila 3 metra. Oni polako kruže na ogromnim velikim visinama i imaju jako dobar čulo vida. Znači, jako dobro oko, i oni kad zapaze lešine, onda oni sletu i tu lešinu uklonu, tako da pojedu. Znači, oni nema neki podatak koliko brzo lete, oni nisu brzo letači, nego oni su jedriličari. Oni polako kruže na velikim visinama i tako motre na okolne planine da mogu da uoče neki plen. Ovo je bila Zujalica.